Poslednje padavine uslovile su stabilizaciju vodosnabdevanja u Majdanpeku, tako da je od prošle nedelje ponovo na snazi takozvani redovan režim isporuke vode za piće. Znači, sad smo ušli u redovan režim. Znači, svi korisnici su namireni, da kažemo, i građani Majdanpeka, sela Debeluga i Rudnik. Znači, svuda sada ima dovoljna količina vode. Na samom vodozahvatu ima mali preliv, što ukazuje da ima nešto veći dotok neko ranije. U cilju daljeg stabilnog vodosnabdevanja u javnom preduzeću Vodovod Majdanpek već planiraju određene aktivnosti, naravno sve u saradnji sa strukom. Da to ne bude paušalno ili teka je to tako, nešto se uzme da se uradi, očisti i to time se sve završava. Ne, nije to tačno tako. Znači, ljudi koji su od struke i od nauke, oni će to da nam predoče osnovne korake kojim pravcem treba da idemo. Glavna stvar je da na današnje vreme, znači, vodosnabdevanje iz otvorenih reka, da kažemo, ne iz reli bunara, nego iz otvorenih reka, mora da se zaboravi iz razloga što nivo voda u svim rekama je snižen. Tako da je jedino rešenje da se pored svih tih vodozahvata izbuše bunari i da se voda snabdeva iz bunara, a ne iz same reke. To je pod uslovom da u blizini reka postoji dovoljna količina vode koja bi snabdevala te reli bunare. To je pravac. Znači, samo snabdevanje grada iz tekuće reke, znači, to mora da se zaboravi. Na pitanje kako će izgledati računi za period u kojem su na snazi bile restrikcije, Krajić odgovara. Računi će biti po merenju, znači, oni koji imaju ispravne instrumente za merenje ili vodomere, znači, oni će plate po potrošnji. Oni koji su imali paušal, mi smo njima obračunali tačno onoliko dana ili sati koliko je bilo vode i koliko nije, i procentualno mislim da je 63% bilo vode, a ostali deo nije, tako da na konto toga će da se vrši obračun. Kada je stari vodozahvat u pitanju, tu se situacija neznatno poboljšala, kaže Krajić. Trenutno se koriste samo izvorišta, što omogućava vodosnabdevanje jednog manjeg broja potrošača u Penjskoj ulici i C naselju.